Ova oprema koja je sada stigla, to je drugi deo opreme i donacija Evropske unije. Ceo projekat se zove Podrška Evropske unije srednjem stručnom obrazovanju. Prva oprema, prvi deo opreme, stigo je, to su uglavnom bili uređaji za laboratorijske analize, polarimetri, oksimetri, za merenje temperature, savremeni termometri, i one stigle negde u sredinu maja 2018. godine. Došlo je do privremenog zastoja i evo sad stigo je i drugi, pre dve nedelje, drugi deo opreme. Radi se o zaista vrednoj opremi, nekoliko hiljada evra. Tako da ovo je oprema za praktičnu nastavu iz oblasti pekarstva i laboratorijske analize, mikrobiološka oprema, analitičke vagi imamo, inokulatore, zatim imamo šejkere sa peščana kupatila, tako da zaista ovo će biti, da kažemo, u amaneti za bolje obrazovanje dece koje budu pohađala buduće generacije svih obrazovnih profila mlekarske škole. Znači, gornji deo koji smo imali prilike da vidimo, to je mikrobiološka laboratorija, mikrobiološki inokulator i peščano kupatilo. To je za potrebe laboratorijskih analiza mikrobioloških. Pored toga imamo i analitičku vagu za potrebe laboratorijskih analiza svih ostalih hemijskih analiza i deo pekarske opreme, to je mlin sa kuglama, koji imamo priliku da vidimo i granulometar. Vrednost precizno ne mogu reći, s obzirom da je bila iz dva dela ova oprema. Vrednost prvog dela je bila 3600 eura, otprilike je negde vrednosti ovog dela opreme. Očekujemo još neke uređaje koji su obećali da će stići u najskorije vreme.